Predlog odluke o novčanoj kazni iz tačke 1 za Balšu Božovića u visini od 10% osnovne plate u iznosu od 6.829,78 dinara. Molim vas da se izjasnite. Šta ti znači to? Šta ti znači? Jesi video ti da se 3 poslanika javila za reč? Imamo još 3 minuta, Martinović. Jesi video da su se 3 poslanika javila za reč? Zaključujem glasanje. Čekaj, ne vidiš da se 3 poslanika javila za reč? Šta glumiš ti, jeli? Šta glumiš ti? A? Šta glumiš ti? A? Šta glumiš? Misliš da smo misli budale ovdje, a? Jeli? Šta je bilo? Šta? Šta? Ne možeš da Šta je bilo? Šta ti misliš da smo mi budale? kad izađeš, ovo ćeš da platiš. Ovo ćeš da platiš. Mene u skupštini ne možeš da Šta glumiš ti? Zašto se on ponaša ovako? Šta glumiš ti? ovo ćeš da platiš. Čekaj, misliš da platit ću, jel? Hoću da platim, jel? Evo neka snime. Vi nemate obraza niti kad ovo radite pred Neka novima. snime tvoje pretnje. 3 minuta Jel ti misliš da možeš da nas ko je ponižavaš, predsednik jel? odbora? Kakav je on predsednik? Kakav je on predsednik? Šta misliš da smo mi budale ovdje, jel? Da smeš da nas ponižavaš i gaziš? Poslanike naroda. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota?